Na 14. konferenciji Gradske organizacije Socijalističke partije Srbije Pirot izabrano je novo rukovodstvo. Za predsednika Gradskog odbora ponovo je izabran Vidojko Panajotović. On se zahvalio na podršci svih mesnih odbora i istakao da će se i u narednom periodu truditi da doprinese da ugled partije podigne na što veći nivo. Izabrali smo nov gradski odbor. Mi će sa konstitucijom našeg odbora nastaviti za par dana. Tu ćemo izabrati i izvršni odbor i potpredsednike i to će onda biti u globalu. Sada, zbog danas smo to uradili zbog vremena, jer su nam rekli da ova sala je zauzeta i dobili smo sat vremena samo da to obavimo. Evo, mi smo to završili na vremenu. Ovo je bilo stvarno svečani trenutak. Ja ponovo koristim priliku da se zahvalim svima mesnim odborima koji su jednoglasno podržali mene i predložili za predsednika gradske organizacije u Pirotu, što mi je čast i zadovoljstvo. Konferenciji je prisustvovao i ministar bez portfelja u vladi Republike Srbije, Novica Tončev. Hoću da čestitam mom drugu i mom prijatelju, novom starom predsedniku gradskog odbora SPS-u u Pirotu, da mu zahvalim u ime glavnog odbora, u ime partije, za rezultate koji su postignuti. Kao što sam i malo pre rekao, Pirot je imao 1500 glasa više, bez obzira što se smanjuje broj stanovnika. Ja sam mu čestitao i poručujem mu da radi u interesu građana Pirota i da sprovodi program Socijalističke partije. Konferenciji od ukupno 177 prisustvovalo 138 delegata.